vaša životna deviza? Sve može kad se hoće. Uvek brže i bolje od drugih. Samo napred, nema nazad. Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Na mnogobrojne poslovne ljude koje sam sreo tokom ovih 30 godina bavljenja poslom, od kojih sam mnogo naučio i u poslu i u privatnom životu. Na to što sam dosadan sebi i svojim principima, čak i u nemogućim uslovima. A zbog čega se kajete? Što nisam dovoljno vremena bio sa porodicom. Što sam u politiku ušao srcem, a mogao sam da platim i glavom. Opišite jednim pridevom ekonomsku situaciju u Srbiji. Neopravdano teška. Teška. Ocenite ekonomsku politiku vlade Srbije ocenom od 1 do 5. 3 više. 3 plus, 4 minus. Da ste vi ministar ekonomije, šta biste prvo promenili? Posvetio bih se industriji. Radio bih na ozbiljnijoj koordinaciji sa privredom i bolje bih komunicirao sa ministarstvom financija. Koliki je uticaj krupnog kapitala na politiku u Srbiji? Mnogo manje nego što se misli. Nedovoljno. Šta za vas znači Evropska unija? Standardi civilizacijski u svim oblastima, od životnih nekih pitanja pa do ekonomije, političkih ciljeva i sl. Budućnost. A šta za vas znači Rusija? Velika pozitivna priča, bratska, ali i veliki potencijal u ekonomiji. Sadašnjost. Kako se postaje uspešan biznismen u Srbiji? Puno rada, dobra ideja, ali puno sreće. Mnogo teže nego što bilo ko može da pomisli. Koliko zaposlenih ima vaša firma? U 7 zemalja u kojima poslujemo oko 1400. 5500. Kako na vašu firmu utiče ekonomska kriza? Pa nema firme na koju ne utiče ekonomska kriza, ali mi smo se potrudili svojim potezima da se što manje oseti. Činimo sve da utiče što je manje moguće. Vaš savet za prevazilaženje krize? Napraviti uštede na svim nivoima, ali i ofanzivno razmišljati, odmah pokušati da se nađe neka nova ideja i naći finansijera za to. Mnogo više rada, a manje očekivanja. Koliko vaša firma sarađuje sa zemljama bivše Jugoslavije? Pa poprilično, prvo smo prisutni u 4 zemlje. U Sloveniji i Hrvatskoj nemamo firme, ali imamo puno partnera sa kojima radimo i uvozimo, a i izvozimo. Nedovoljno. Koliko vaša firma polaže na društvenu odgovornost? Pa to smo se trudili od samog početka da pomažemo i društvenu zajednicu i svoje zaposlene i širu društvenu zajednicu. Ulažemo u uspešne mlade talente, pomažemo sve humanitarne akcije, isplaćujemo redovno plate i tako zadnjih 26 godina. Kakvi su izgledi za buduće strane investicije u Srbiji? Pa u neposrednoj budućnosti neće ih biti, zato što i ceo svet ima svoje probleme. Uz neke izmene šanse postoje. Kako vidite dalju privatizaciju javnih preduzeća? Javnim preduzećima pre svega treba dobar menadžment, a posle toga treba dođe privatizacija. Neke firme i ne treba privatizovati, kao što je vodovod, a neke možda već sad treba, kao što je gradsko saobraćajno. Nažalost komplikovano, iako bi moglo biti mnogo jednostavnije. Koliko ima korupcije u Srbiji? Manje nego što se misli, ali više nego što bi smelo. Dovoljno da nas usporava na putu ka Evropi. Kako vidite Srbiju za 5 godina? Pa blizu Evropske unije, a što znači sa mnogo višim standardima u svim oblastima. Bliska istoku i zapadu. Najbolji srpski brend? Crvena zvezda. Šećer dokazan. Dolar ili evro? Pa evro naravno, zato što smo mi mnogo bliži evru. Evro. Moskva ili Vašington? Mi treba da vodimo neku politiku kao mala zemlja, da budemo okrenuti i jednoj i drugoj velikoj strani. I Moskva i Vašington. Šta cenite kod drugog sagovornika dvougla? Enormnu energiju koju ima i fantastičan poslovni instinkt koji ga nikad nije napustio. Šarm, duhovitost, dugotrajnost i istrajnost u biznisu i poštenje. Šta mu zamerate? Što nije istero stvari do kraja, u pre svega u bavljenju politikom i širim angažovanjem za dobrobit celog društva. Definitivno avanturu sa Crvenom zvezdom. Šta biste mu poručili? Da nastavi ovako i da se oženi. Čekam ga na Koponiku.